Šampionke iz Šapca nisu dozvolile iznenađenje u Novoj Pazovi. Od samog početka utakmice uzele su stvari u svoje ruke, imale sigurno vojstvo koje nijednog trenutka nije bilo dovedeno u pitanje. Čvrsto u odbrani, brzo i efikasno u napadu je bila igra ekipe medicinara, koje domaće igračice nisu mogle da pariraju, pa je na kraju bilo zasluženih 36-23 za tim iz Šapca. Ja sam očekivao ovako da Pazova, iskreno rečeno, da ovako igra. Oni moraju da se bori, da traže spas. Međutim, oni su napravili tri fenomenalne rezultate i mislim da njihov cilj, ako se ja ne varam, da ove godine ostanu, ali ja mislim da će oni napraviti i veći rezultat i da ne treba da i medicinar bude merilo, jer mi smo stvarno kvalitetnija ekipa, ne samo za Pazov, nego mi smo najkvalitetnija ekipa u ligi. Mladost je u ovom trenutku pružila koliko može, a očigledno da je tim iz Šapca daleko ispred po kvalitetu i jedino što su domaće igračice mogle na ovoj utakmici da ne dozvole rivalkama tako laku i ubedljivu pobedu. Mladost je ovo prvi poraz u prvenstvu uz 6 osvojenih bodova posle 5 odigrenih kola, što je veoma dobar rezultat s obzirom da su Novajlije u ligi. Ne treba da čajamo što je ovakva bila razlika, jednostavno osjetio se veliki umor, imali smo jako tešku utakmicu u Boru pred dva, tri dana, jednostavno nisu imali ni vremena za odmor, jer, da kažem, imamo kratku klupu i ne treba da očajamo što ovako ispalo, mislim. Naravno, nije prijatno kad te neko dođe kući pobedi sa oko 12-13 golova razlike, ali dobro, ne možemo mi da tražimo ovde bodove protiv Šapca. Jedno što mi je krivo, što nismo jači otpor pružili, pogotovo u odbrani, znamo da odigramo i mnogo, mnogo bolje odbrani. Opet kažem, osjetio se veliki, veliki umor, naravno što nije opravdanje, veliki umor kod devojaka i jednostavno nije prijatno što ovako ispalo. Dobro, mi treba bodove sada da se odmorimo, da tražimo u sledećem meču protiv Kikinde, što nam je jako bitno, da uzmemo dva boda. Mladost će i u narednom kolu biti domaćin, a u Novoj Pazovi će igrati protiv Kikinde.